Dok tridemija hara Srbijom, jedan naš lekar koji radi u Danskoj na testiranju je otkrio čak 7 virusa istovremeno kod jednog pacijenta. Kako je to moguće? Kako da se zaštitimo? Šta rade ljudi koji se gotovo nikad ne razbole? Blago njima. Moji gosti su doktorka Aleksandra Vojvodić, dermatovenerolog, subspecijalista alergologije i kliničke imunologije, profesor doktor Borislav Kamenov, imunolog. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Evo, doktorka, krećemo od ove tridemije, kako su je popularne nazvali, a to je kad se udruže svi virusi ovog sveta i protiv nas. Mnogo ljudi je tokom praznika bilo zajedno u zatvorenom prostoru. Da li je ogroman broj pacijenata u domovima zdravlja baš posledica toga? Virusi se, je li tako, lako prenose? Tako je, virusi se lako prenose, posebno kada smo u zatvorenim prostorijama, kada dovoljno je malo veći broj zaraženih i prenos je vrlo lak. Prenos je kapljični, kako i direktnim kontaktom, tako da je prenos i uz oslabljen imunski sistem vrlo lak i ono što je najznačajnije da se odbranimo od samih virusnih infekcija, to je samo jačanje stalno imunskog sistema i da o tome stalno vodimo računa i to nam je ono što će nam najviše obezbediti tu neku trajnu i stalnu zaštitu. I tu nam treba i najviše saveta, uvek se priča o tom imunitetu, radite, jačajte, tako da ste i vi, profesor doktor Kamenov, gosti baš tim povodom. Kako zaustaviti kašalj koji nekada traje po nekoliko dana? Pripitamo profesora doktora Kamenova. Dobro jutro, želim i vama. Hvala što govorite za jutro na prvo imunitet. To je ta čudesna reč. Kako ga poboljšati da ne bi došlo do ove tridemije? Pa čini se da mi možemo da zaustavimo kašalj, imamo raznorazne simptomatske lekove koji mogu da deluju da se kašalj zaustavi. Ali koliko je to rešenje? To je rešenje simptoma. I to je naš najveći problem u našoj medicini danas. Mi se uglavnom skoncentrišemo da lečimo simptome. Znači, dok je sve stanje kao bajagi u redu, to manje više navraćamo pažnju. I onda kada dođe bolest, onda mi manje više lečimo simptome. Lečimo kašalj, lečimo temperaturu, čak i infekciju kad lečimo, pitanje da li je to ta infekcija koju mi lečimo. Znači, hoću da kažem da smo mi danas se nalazimo u jednoj situaciji gde trpimo posljedice, da kažemo, ozbiljnog narušavanja imuniteta koje traje mnogo, mnogo dugo, gde se mi osvrćemo na interakciju organizma sa okruženjem, na poremeće imunskog sistema. Mi lečimo posledice, de facto bavimo se krećenjem. E, kad se bavimo krećenjem, onda mi dođemo do... Dobro, šta da radimo? Znamo i svi da ne treba da lečimo posledicu, nego da nađemo šta je uzrok i na to da se fokusiramo. Dajte nam neka rešenja i savete. Nemojte samo da nas grdite. Ja ta rešenja dajem non-stop neprekidno. Znam, znam. D-vitamin je jedna od vaših priča. Teško se to prihvata, teško se prihvata. Da kažem, prvo, deca se razboljevaju još pre nego što se rode. Zato što majke budu bolesne. Majke imaju ozbiljne zdravstvene probleme. Znači, ajde to, pa onda se truju za vreme trudnoći, koriste hranu koju ne podnose. Pa onda posle toga ih doje i truju se. I deca trpe posledice zbog toga. I kad počnu da se razboljevaju, to je znak da nešto sa sistemom nije u redu. I to znači da nešto moramo malo ranije da se skoncentrišemo, da se bavimo više promocijom zdravlja i prevencijom, nego da lečimo bolesti. Naravno, moramo i da lečimo bolesti, ja ne kažem. Ali šta da radimo kada mi smo u situaciji da za viruse manje više nemamo lekova. Imamo neke lekova, ali koji baš nisu mnogo preterano efikasni. Da pitam i doktorku, s obzirom da sam, budite sa nama i dalje, razgovarat ćemo o ovoj temi. U samoj najavi sam rekla, u Danskoj jedan doktor je rekao da je pronašao kod pacijenta 7 virusa. Kako sad to dođe do toga da se nadovezuju jedan na drugi? U kom stanju je taj imunitet kad organizam dozvoli sebi tako nešto? Obično postoji virusna interferencija, odnosno ne bi trebalo da dođe obično do više virusnih infekcija istovremeno,
u istoj ćeliji. Zbog toga što sam virus, kada uđe u virus, u samu ćeliju, veže se za receptor i onemogućava drugom virusu da uđe u tu istu ćeliju. Sa druge strane, kada virus uđe u jednu ćeliju, on koristi čitav njen mehanizam za svoje razmnožavanje i onemogućava drugom virusu da koristi taj isti mehanizam za svoje razmnožavanje. I na treći način takođe stimuliše stvaranje interferona u tom virusu i u toj ćeliji i u okolnim ćelijama, štiteći ostale ćelije od dejstva drugih virusa u okolnom tkivu. Tako da će na taj način od sličnih virusa ta ćelija biti zaštićena i okolne ćelije biti zaštićene. Ali ukoliko se će ćelije, drugi virusi delovati na neki drugi način, te ćelije neće moći da budu zaštićene. Doktorka, mnogo mi je rano da sad sve ovo razumemo u ćelijama. Dajte nam konkretno savete sada da mi poboljšamo imunitet. Ono što je najznačajnije jeste pre svega... Izvinite, neko koga virusi zaobilaze, jer vi odlično radite na svom imunitetu. Zato smo vas i zvali da prepišemo od vas. Pre svega, jedan zdrav način ishrane. To je jedan, ono što se najviše savjetuje, mediteranski način ishrane i održavanje zdrave telesne težine je ono što nam je jako bitno, unos zdravih proteina, minerala, vitamina, pre svega vitamina D, ali i ostalih vitamina koji će obezbediti našem imunskom sistemu da se izbori sa svim virusnim infekcijama, da naši enzimi, naše ćelije normalno funkcionišu. Zatim, 8-časovni san ili nekom je dovoljno i 7 sati sna, ali da taj san bude okrepljujuć i da bude tokom noći... I da bude u dobro vreme, naprimjer od 10 uveče, što retko ljudi rade. Jeste, da donese tokom tog sna jutarnji odmor i da se tokom jutra osjećamo odmorno i da budemo spremni za... dnevne aktivnosti. Vole bih i konkretne neke savete, učućemo i doktora Kamenova. Profesore, šta bi to trebalo da unosimo u toku dana u organizam? Pa prvo, pod brojem jedan, treba da vodimo račun da prestanemo da se trujemo. Znači, mnogi ljudi ne podnose različite oblike hrane. Ja sam 1000 puta pričao, mnogi ljudi ne podnose mleko, mnogi ljudi ne podnose hleb. Ali to ne mare, oni skinu mleko pa piju jogurt ili jedu sir. Isto ne podnose hleb. Znači, to su oštećenja creva. I ko je to osnovni problem? Kad creva počnu da propuštaju, kad toksini počnu da ulaze u organizam, onda se organizam opterećuje da se bori protiv otrova. Znači, sklanjujući te otrove, on nema kada da se bori protiv virusa. I ako ga napadne virus, onda on vrlo lako podleže, zato što je to kompeticija. Isti su mehanizmi detoksikacije i borbe protiv virusa. I ja sam i kod COVID-a pričao više puta o tome koliko je, recimo, vitamin D značajan. I on je vrlo važan u detoksikaciji. Znači, u detoksikaciji, ali on je važan isto u borbi protiv virusnih infekcija. I drugi vitamini su važni. Ali šta hoću da kažem? Ako mi ne smanjimo to trovanje, tu intoksikaciju, nama trebaju velike količine vitamina D. Znači, takvi ljudi, ove doze koje mi dajemo su subminimalne, daleko, daleko ispod onoga. Znači, treba proveriti nivo vitamina D i onda ćemo znati da li njemu fali ili mu ne fali. A onome kome fali mora da se pitamo zašto mu fali. Mi ćemo da mu dodamo vitamin D, ali moramo da se potrudimo da nađemo rješenje za njega, a ne da kažemo samo i radite na svom imunitetu. Kako će on da radi kad on ne zna šta je to imunitet. Ili ima svoje navike, naravno da pojede pola hleba dnevno ili unosi mleko, jogurt i tako dalje. Pa jede dva hleba, jede i popije tri jogurta, jeste. Jeste, to mu je navika i tako živi. Nadima mu se stomak i truje se i na kraju dobije pritisak, onda mu mi lečimo pritisak, onda smanjimo cirkulaciju. Znači, uđemo u začarane krugove koji nikako ne vode dobrome. Razumete li? Ajde da nas izvodite iz tih začaranih krugova i vi i koleginica, da pitam doktorku za neke konkretne savete. To također naši gledalci vole da čuju. S čim krenuti jutro? Ili da li možemo na pamet da pijemo neke vitamine? Ili da li nam neki zaista ne štete, a da ih svakodnevno unosimo, da možemo ovako da savetujemo gledalce? Ukoliko se pravilno hranimo, imamo izbalansirane obroke,
nije neophodno unositi suplemente. Mi ćemo tokom jedne normalne i zdrave ishrane uneti sve neophodne elemente koji su nam potrebni za svakodnevno funkcionisanje. Ukoliko dođe do određenog deficita, to je vrlo često, pošto u našoj ishrani vrlo često nedostaje vitamin D. I kada proveravamo, on je vitamin koji najčešće nedostaje, on se treba dodati, ali u onoj količini za svakog pacijenta se posebno određuje. Veoma je opasno na svoju ruku uzimati vitamine, zato što kako su opasne hipovitaminoze, tako su opasne i hipervitaminoze. Posebno liposolubilnih vitamina A, D, E i K. Jer oni mogu dovesti do jako opasnih trovanja, jer se dugo zadržavaju u organizmu i njihove posledice su jako opasne. Međutim, takođe ne savjetuje se ni unositi visoke koncentracije vitamina C, jer se pritom opterećuju bubrezi prilikom oslobađanja ekskrecije vitamina C, kao i ni drugih vitamina. Zbog toga se savjetuje da se uvek prilikom uzimanja suplemenata savjetuje sa lekarom koji će najbolje da odluči da li je potrebno da se uzima, koji suplement i u kojoj količini, kao i kada se uzima suplement. Takođe, i nisu uvek kombinacije elemenata u tim suplementima dobro određene, jer nekada resorpcija određene materije u suplementu, na primjer kalcijumu i gvožđa, mogu da budu neadekvatne, pa da jedno remeti resorpciju drugog i da se na taj način neadekvatno resorbuju. Profesore, evo, pokrenuli smo sa pričom o tridemiji, ne samo kod nas, nego i u mnogim evropskim zemljama, kažu u narednom periodu da može da to tek eskalira. Mnogo ljudi kašlje, neki imaju temperaturu. Da li sad u ovom trenutku, pa se sad opametimo, onako kampanjski, pa kažemo sad ćemo da vodimo računa i šta jedemo, imunitetu, da li možemo sebi da pomognemo da toga ne dođe, da se proširi? Pa možemo da pomognemo, ali moramo kod svakog pojedinca da nađemo individualno rešenje, jer nemaju svi isti problem. Spolja to jednako izgleda, ali nemaju svi isti problem. I ne možemo svima da dajemo jednak savjet. A to znači moramo da se gledamo problem mnogo, mnogo ranije. Znači, jeste dolazi. Ja imam puno pacijenta, jer godinama se bavim sa tim. Znači, ja imam pacijente koji su bili u vrlo lošem stanju, a koji su se izlečili i nikakav problem nemaju. Ali su vrlo disciplinovani bili. Vrlo su disciplinovani što se tiče kontrole ishrane, što se tiče kontrole ponašanja uopšte, aktivnosti i svega toga što je i koleginica pomenula. Sve je to vrlo važno. Ali je vrlo važno, znači, ako čovjek ima problem, znate kako, on se vrlo često se žali na umor, on se zamara, on ima problem sa cirkulacijom, on gubi dah. Znači, on vrlo često se leči od pritiska, od lupanja srca, a to sve se leči kao bolest, kao lupanje srca, kao pritisak. A u suštini on ima jedan ozbiljan problem u organizmu, koji je problem sa cirkulacijom, problem sa protokom krvi. Ne mora su krvni sudovi zapušteni, nego protok krvi je vrlo loš, neadekvatan i onda on se guši, davi se i onda kad naravno nema kiselnika, onda još gora situacija nastaje. Znači, sve ide dalje i sve više tone. A mi u stvari ne vidimo, ne trudimo se i osobno braće ili mi lečimo simptome kada se obrati. Znači, mi treba da lečimo, ja ne kažem to, i kašelj, i kijavicu, i gušenje, i lupanje srca, sve moramo mi to da lečimo. Ali uvijek moramo da se pitamo da li možemo da nađemo nekada uzrok, nekada to nije lako otkriti. Baš tako, i da se vratimo na ishranu i sad postoji zaista hrana koja nam daje i koja nam uzima energiju. Kad čovjek se osjeća umorno i naduto, očigledno da treba nešto da menja. Ma on zna to, ali ne može da se, što kaže narod, da se pribere. On to, kad razgovarate sa njim, on sve zna. On sve zna, ali nekako ne može onda da preskoči to. On zna da mu se nadima stomak kad popiješ olju mleka. On to sve zna. Ali kaže, zdravije jogurt ima probiotske bakterije. Ali i to mu isto smeta. Ili sir ili tako nešto. Razumete li me? Razumem. Znači da menjamo malo ishranu. Navike se teško menjaju. Dobro. Da menjamo ishranu, da radimo imunitetu i da slušamo doktore. Hvala vam najlepše, profesore. Pozdrav za vas. Hvala vam, doktorka, također na gostovanju jutru na Prvoj. Mislim da smo dali neke savete našim gledalcima, a to je najvažnije.